Bună bună ziua. Dragănici. Dragănici. Dragănici, Petar Dragănici iz Srbije. Evo sada pričamo jedan dan posle izbora. Ovde u Americi su sada eto proglašeni rezultati. Kažu da je Biden novi predsednik Amerike, pa vidjet ćemo kako će biti naredne 4 godine. A mi danas razgovaramo sa jednim mladim čovjekom iz Srbije, Petar Dragnić, koji je više puta dolazio u Ameriku preko tih studentskih razmena, to su agencije koje su ono work and travel, on je bio u mogućnosti da radi, da zaradi neke pare i ispoštovao je sve i vratio se u Srbiju. Ali ono što je definitivno doneo iz Amerike, to su velika iskustva koja mogu da pomognu njemu, a i verovatno svima vama koji budete gledali sad ovaj razgovor između mene i Petra. Petre, dobar dan, kaži mi kako se ti osjećaš danas? Dobar dan, Dragane, hvala na pozivu. Super se osjećam i baš mi je drago što pričam sa vama, zato što već godinama pratim vaše klipove, tako da eto, sad mi je drago da sam i ja deo priče. Pa dobro, ti imaš definitivno šta da ispričaš, pazi, ti si iskusio sve ono što mnogi mladi ljudi iz Srbije i dalje žele da probaju, to je da probaju da dođu do Amerike, da rade kao studenti par meseci i da odluče šta će dalje. Tako što je, se tako ti je. Vratio? Što ti nisi pokušao da ostaneš? A znate kako, moj plan je bio zapravo da ja idem 4-5 puta na Work and Travel program, jer toliko traju studije, pa sam ja planirao svake godine ću ići u toku studija na program i mislio sam to će mi biti dovoljno 5 godina u Americi, video sam sve, zaradio dosta. Međutim, ja sam bio 2 puta na Work and Travel programu, a potom sam 2 puta bio odbijen za vizu, tako da nisam mogao ići više na program. Kažimo, kom to periodu bilo to odbijanje? Da li to bilo zadnjih 4 godine ili... Pa ovako, znači ja sam 2013. prvi put bio na programu, potom i 2014. a onda sam odbijan 15. i 16. To je tada bilo. I kaži mi, kako su bila ta tvoja iskustva kad si ti prvi put došao? Koliko si imao godina i šta si sve video? Kao... Da. Prvi put sam imao 20 godina i moja velika želja je bila da odem na Work and Travel program i ja sam se nadao da ću dobiti posao u New England regionu Amerike i da ću raditi kao konobar u restoranu. Tako je bilo. Ja sam dobio posao u saveznoj državi Maine, u mestu koje se zove Northeast Harbor. To je jedno jako malo mesto u sklopu Acadia National Parka. I tamo sam probao prva 4 meseca i sam sam išao na program. Znači, bukvalno nisam poznao nikoga. I želao sam da tako i bude, zato što sam želao da baš sam sebe gurnem u vatru, što se kaže, i da doživim celo to iskustvo staloženja i sve što ide uz to. I bilo onako čudno, zato što u stvari ja sam prvo došao u Njujork, ja sam 7 dana bio u Njujorku kod moje drugarice Jelene, tako da sam tu već ostvario te neke svoje snove kada sam obišao Njujork i onda sam iz Njujorka prešao u Northeast Harbor koji je jako malo mesto, to su bukvalno 2 ulice i benzinska pumpa i taj hotel u kojem sam ja radio i bilo je veoma zanimljivo, znači radio sam sa ljudima iz 10 različitih država. Tu je bilo ljudi iz Južne Amerike, sa Jamajke, bilo je dosta studenata ovako iz Istočne Evrope, Rumunija, Bugarska, Srbija, uglavnom Rusija i tako to. Bilo studenata iz Češke i u principu sve je bilo jako intenzivno. Znači ja sam tu, to je prvi posao koji sam ja ikad u životu radio zapravo. Radio sam ga u drugoj državi, nikakvog iskustva nisam imao sa konobarisanjem. Ja sam mislio, ja ću tamo da lovim čaše, tanjire i sve to, ali eto, neko se snašao na kraju. I kaži mi, znači, na koji način si ti aplicirao za taj work and travel i kako to uopšte funkcioniše, kako ti programi rade i da li oni rade i dalje? Rade već dugo. U principu postoji 10 agencija u Srbiji i u ovim okolnim državama koje pomažu studentima da nađu poslodavca u Americi. U principu svako ko je redovan student može da se prijavi na program i agencija im pomaže u nalaženju posla u Americi. Uglavnom, agencija šalje razne ponude širom Amerike, studenti apliciraju za ono što im se svidi, potom ide intervju za posao, obično se to prođe iz prvog, eventualno drugog pokušaja i onda faktički sledi viziranje i onda i taj put u Ameriku. Tako da, ja sam već na kraju srednje škole zacrtao da ja moram ići na ovaj program i onako na vreme sam se pripremio i eto imao sam tu sreću da sam baš dobio ponudu koju sam želao. Mi kad si ti došao u Ameriku, šta si zamišljao, koliko ćeš para zaraditi, da li si, kako je bilo sa plaćanjem stanovanja i svega toga, jer to je ipak puno stvari, ti si sad jedanput našao van ono, kuće svoje, negde u belom svetu,
Da ti niko ništa ne garantuje. Da li si morao da imaš neke početne pare kad si krenuo? Mislim, sa koliko para si došao u Ameriku? Da, evo ovako, mislim, taj program u suštini košta oko 2000 evra, 2500 dolara otprilike. Tu spada aviokarta, viziranje i ta provizija agencije za nalaženje tog posla. U većini slučajeva smeštaj se nam odbio od plate. Ne mora da biti pravilo, ali meni je tako bilo. Naprimer, ja sam sa sobom poneo nekih 500 do 1000 dolara, čisto da imam za svaki slučaj, a smeštaj mi se skidao od plate i bio je tada 2013. 75 dolara. To je bila jedna mala sobica sa cimerom, tako da nisu baš bile neki sjajni uslovi, onako jedna skromna soba, ali u principu meni je bilo lako jer je mene to u startu sačekalo spremno, što se kaže. Nisam ja morao da tražim sad tamo smeštaj, meni je to poslodavac obezbedio i smeštaj i hranu i smeštaj mi je bio zapravo 50 metara od tog posla, znači bukvalno u sklopu tog hotela, tako da meni je posao bio tu, moje samo bilo da krenem da radim. Znači, ti si već u Beogradu znao da ćeš da radiš za tu kompaniju i sve ti je bilo obezbeđeno. Znači, nisi morao da razmišljaš da li ćeš naći posao, smeštaj ili tako dalje. Tako je, ne. Znači, faktički nijedan student neće otići na ovaj program bez garantovanog posla. A čak mislim i bez garantovanog smeštaja, pa sad, da li ćemo tražiti to sam pre odlaska ili uz pomoć agencije, ali vi bez posla zapravo obezbeđenog ne možete ni dobiti work and travel vizu. Znači, to je glavni uslov programa. A koji su glavni uslovi da bi ti uopšte mogao da uđeš u taj program i da bi na neki način dobio vizu od američke ambasade? Da, znači, trebate biti redovan student. Tu se smatra, znači, neko ko je upisao fakultet da je redovna godina, da nije bilo obnavljanja, pauziranja i tako nekih stvari. To su neke stvari gde, da kažem, mogu da gledaju to kao minus, ali u principu svako ko je redovan student, ko je položio veći broj ispita u toku godine i ko nije imao nekih tako pauzu u studiranju ili obnavljanja, uglavnom će taj student dobiti vizu. Nažalost, pošto je dosta naših studenta ostalo na crno u zadnjih 5-6 godina, da kažemo, sada odbijaju i studente koji imaju i dobar prosek i koji su, recimo, bili i vratili se, kao što sam ja. Tako da, nažalost, nema garancije da se viza dobiti, ali eto, ja mislim da, opet, velike šanse ćete dobiti ako ste ispoštovali sve te neke osnovne stvari. A kaži mi, ako ti recimo sada apliciraš tu i uplatiš agenciji, a ne dobiješ vizu, da li ti agencija vraća pare? Oni vam vraćaju, bar u mom slučaju je tako bilo, ne vraćaju vam taj deo koji ste platili za viziranje i zadržavaju oko nekih 200 dolara za to njihovo cimanje oko vas pre odlaska, ali taj veći deo se svakako vraća. Sad kad je bio ovaj COVID, iskreno nisam ispratio šta je tačno tu desilo, znam da su neke agencije vraćale, neke nisu, neki su davali neki voucher za narednu godinu. Ali eto, u principu, ako neko proba i bude odbijen, izgubit će nekih, da kažem, 400 dolara možda, znači viziranje taj deo koji agenciji ostaje. Ali opet, eto, ja sam, i nakon što sam bio odbijen, probao ponovo, jer sam znao da u slučaju da dobijem vizu, čeka me tamo lepih 4 meseca, ali eto, bio sam odbijen ponovo. I kaži mi, šta si ti naučio za to vreme u Americi? Da li si naučio da se snalaziš sam, da kako izgleda život uopšte, kad moraš da plaćaš i račune i da radiš i... Pa jeste, upravo ste. To je baš ta neka životna lekcija. Ja sam tamo otišao bez radnog iskustva, ja nikad nisam živao da sam plaćao rentu, pre toga živao sam sa roditeljima i pritom radim u drugoj državi sa ljudima koje ne poznajem, koji dolazi iz drugih država. Tako da tih 4 meseca je zaista jedno jako intenzivno iskustvo i snalaženja, i sticanja radnih navika, i popravljanja engleskog jezika, zato što vi tamo sve vreme pričate na engleskom jeziku. Drugo, ja sam možda malo specifični, jer sam ja nakon tih 4 meseca kada radite, u principu program funkcioniše tako da vi možete odmah da se radite kući sa svim parama ili možete da, mislim, možete i da potrošite sav novac u toku programa i to je okej, ali ja sam želeo da putujem što više. I vi imate 30 dana nakon tog programa, to se zove kao grace period, kada možete da putujete. I moja neka želja pre odlaska na program, pošto me pitali za zaradu, ja sam se iskreno nadao da ću ja, osnovni cilj mi je bio da vratim uloženo, da bi svojim roditeljima refundirao to što su mi dali i da vidim New York i Boston. To je bio neki moj primarni cilj. Ali sam se nadao da ću zaraditi 10.000 dolara. To je bila neka onako magična cifra i nadao sam se da ću obići malo više od ovih gradova. Konkretno, bio sam razmišljao, bilo bi lepo da obiđem ja i Floridu i Washington DC i Filadelfiju i na kraju sam uspio u tome. Tako da, bilo je zaista, ostvario sam te neke svoje ciljeve.
pogotovo te druge godine, bilo je mnogo bolje, zato što sam se ja vratio u isto mesto, bolje su me tretirali na poslu te druge godine, jer sam već bio tu, što se kaže, stalni radnik. Da. Takođe, upoznao sam i svoju ženu na programu, tada devojku, sada ženu, devojku iz Rumunije, i to sam je baš upoznao pred tim poslednjim danima u Americi zapravo. Da. I mi smo zajedno nakon programa otišli u Miami, tamo smo se, da kažem, i upoznali. I evo, prošle godine smo se venčali, imali smo jednu jako lepu svadbu u Grčkoj. Bilo je samo nas 10 na plaži, bilo je jako lepo. A ti si stvarno internacionalni čovjek, mislim, ono, iz Srbije si otišao u Ameriku, upoznao suprugu koja je iz Rumunije, otišao u Miami, venčanje u Grčkoj. A kaži mi, da li ste u Miami-u sreli dosta naših, jer tamo ima jako puno naših koji rade na work and travel i oni koji su ostali, najviše tih? Jest, baš tako, tako sam ja doživao to. Ja sam otišao u Miami 2013. i tada sam imao 20 godina, to je prvi put bio, i bio sam underage po američkim zakonima. I faktički nisam mogao da izlazim u barove, klubove i tako to. Ali ja sam... A nisi mogao da radiš u tim barovima, da? To apsolutno, da. Ali, na primer, bilo je interesantno, ja sam otišao u jedan party hostel i tu sam upoznao malo starije momke od mene, koji su bili iz Turske, iz Engleske, iz Brazila i tako raznih država. I onda su oni meni pozajmljivali svoje vozačke dozvole da ja makar uđem u taj bar sa njima. Tako da sam se snalazio. Ali da, naišao sam na dosta naših ljudi u prolazu koji su radili kao konobari, kao baseri, kao barmeni. Čak i baš u tom hostelu bio neki promoter za te žurke koji je bio iz Srbije. I u principu svi su oni tamo ostali na neki način, uglavnom nakon turističkih viza ili, ja mislim, work and travel programa, pa su se valjda snalazili dalje za papire kako već to ide. Ali zaista čuo sam srpski dosta puta onako u prolazu. Da, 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 da. A kaži mi, pošto si radio sa jako puno različitih nacija, sa kima si se nekako najviše srodio, koji su ti narodi bili najslodniji našima, mislim? Pa, znate kako, prvo to je zaista jako individualno, zašto svaka osoba, različite su osobe, neko iz Srbije može biti da mi ne odgovara, a neko iz Srbije mi baš odgovara, ali u principu najbolje se slagao sa tim nekim našima, što se kaže, kad kažem našima, mislim ceo Balkan. Nisam se dobro baš slagao sa Rusima. Zašto? Pa opet to je stvar, eto, bio je jedan dečko iz Rusije i još jedna devojka. To su samo oni, to ne oslikava celu Rusiju, naravno. Ali oni su onako volili da kradu bakšiš, stolove, malo se više lizivali šefu, ali opet neću da ocrnim Ruse, zato kažem sve jako individualno. Ali mi ovako, Bugari, Rumuni, Srbi, se dobro kapiramo, naravno, Hrvati, Makedonci, Bosanci i ostali. Sa Jamajčanima, recimo, se nismo baš dobro kapirali, ali to je zbog njih, zato što su oni drže jako zatvoreni. I ja sam ovako malo otvorenije prirode, volim da upoznam ljude, i bukvalno sam ja i još par ljudi tu ostvarili ikakav kontakt sa njima, zato što oni su onako drže sebe, negde druge, bar je tako bilo kod mene na poslu. I naravno Amerikanci, sa Amerikancima je bilo super, to je bilo ljudi najrazličitijih biografija, zato što u Maine-u, u tom hotelu gde smo im bili. Tu uglavnom dolaze američki studenti sa koleđa koji imaju trenutno pauzu, pa zarade neki novac. I tu je bilo zaista i bogate dece i ne tako bogate dece, a opet bilo je i dosta starih Amerikanaca kojima je taj posao bukvalno karijera, ili koji su recimo ostali bez posla ili zapili neke dugove, pa eto, što se kaže, pod stare dane moraju da rade to. I bilo je zaista nekih problematičnih ljudi, sad ne bih baš puno da ogovaram. Dobro, svuda ima dobrih i loših ljudi, svuda ima problematičnih i ljudi sa kojima možeš ceo život da provedeš, a šta da radiš, to je život. Mislim. Da, imali smo i policiju ispred hotela, bilo to nekih dugovanja, čak i neka otmica koja na kraju nije bila otmica, već se neka devojka sakrila od roditelja. Nažalost, bilo je ti dosta Amerikanaca koji su, moram reći, se drugirali van posla, ali ovako, bili su okej, ali eto, imali su, nažalost, te poroke, nadam se da su ih rešili, do sada, ali u principu, bilo je stvarno, upravo to što pričamo, snalaženje, puno različitih ljudi, puno različitih biografija, i od svakog pokupite po nešto, i eto, na kraju dobijete to neko veliko životno iskustvo. Kako tebi izgledaju ti američki tinejdžeri ili uopšte Amerikanci tvojih godišta? Koliko su oni druželjubljivi, koliko vole da se druže, koliko hoće da ti pomognu ukoliko tražiš posao ili imaš neki problem?
Ja moram reći, ovi što su bili kod nas su prema meni bili fantastični. Ja se najviše tamo združio sa jednim momkom, Jaredom, i on malo odskače od drugih Amerikanaca koji su tamo bili, zato što mislim da su njegovi roditelji jako religiozni i onda su on, njega malo onako usmerili u tom smeru, ali on je baš volio da se druži s nama, igra s nama košarku, fudbal, vole da nas povede kod sebe kući, oni imaju neku vikendicu u okolini Bangor, Maine-a, tamo jako lepo. Drugo, on je stalno pozemljivo kola, kad god nam je trebalo, čak nam je i nudio, nije da smo mi njega nešto molili. Ovi drugi, bili su oni jako fini prema nama, ali su opet držali neku distancu u smislu do ovde može, nije baš onako totalno opušteno bilo, ali ove, bilo je naravno i ovi koji uopšte nisu komunicirali sa nama, tako da, što se mene tiče, jako lepo iskustvo s Amerikancima, Bošnjacima, i uglavnom su to bili studenti koji su baš iz Maine-a, odatle su, u Maine-u najveći univerzitet, University of Maine, koji sam, eto, hvala Bogu, imao sreće da obiđemo, i bio sam na njihovom kampusu 4 dana, oni su me zvali u goste, tako da sam mogao da vidim baš taj neki studentski život američki. I u principu, meni se to jako svidelo, znači tamo isto multikulturalno, imaju puno zanimacija na tom kampusu, opet se zavisi šta vas privlači, šta vi želite, ali eto, bilo je lepo. A, da li si ti završio fakultet i sad više ne možeš da ideš dalje, tako? Pa ja sam završavao fakultet da bih imao novu šansu da odem na program, zapravo. Ja sam, znači, da, malo si ga produžio. Da, završio sam i master na kraju, koji mi verovatno nikad neće trebati. Master sam završio, to je bio zadnji pokušaj da odem na program. I eto, završio sam ga, ali ovo čime se ja danas bavim, nije vam potreban fakultet, tako da... Mislim, završio sam ga. Da, uopšte, mladi ljudi koji završe fakultet u Srbiji, kakve su šanse njihove za neki posao normalan, za posao u struci, a ne ono da moraš da radiš sad ti dalje u nekom kafiću ili čisto da plaća svoje račune? Da, znate kako, ja sam opet tu malo specifičan, zato što sam ja o tome razmišljao i pre početka studiranja. Ja nisam želao da idem tom putanjom da tražim posao u struci, pogotovo što mene ništa nije ni zanimalo. Ja sam upisao kompjuterske nauke, jer to je nešto što me i ovde zanimao, ali sam u toku studija shvatio da ne želim time da se bavim. I onda sam ja Work and Travel program video kao šansu da ja zaradim novac u toku studiranja, sa kojim ću moći da pokrenem neki biznis. Nisam znao šta bi taj biznis bio, svakako nešto, mislim, mali biznis neki za početak. I onda sam otkrio escape room igru, kada sam baš bio kod svoje devojke u Rumuniji. I ja sam faktički i u toku samog, nakon programa i u toku studiranja, pokrenuo escape room u Beogradu. I ja od toga danas živim. Znači, hoću kažem, meni je trebala diploma, sam sam provio svoj studij, što se kaže, ali u principu opet zavisi koliko ste vi ambiciozni, koliko se pokušavate, koliko se trudite. Ja imam dosta prijatelja koji su se uspešno zaposlili, imam dosta prijatelja koji se nisu zaposlili, zavisi opet od toga kakva ste osoba, da li imate i vezu i naravno sve što ide u stolu Srbiji, ali zaista ne znam, nikad nisam bio na intervju za posao u Srbiji, ne znam kako funkcioniše, ali eto, nadam se da će svi koji žele naći posao u struci i da će raditi ono što vole. Znaš kako, naći posao svi oni koji su učili školu da nauče, a ne samo da dobiju diplomu. Znaš, samo u Srbiji sad ima jako puno diplomiranih i doktora i magistara i svega i svačega, ali sve su to na neki način diplome koje nisu zaslužene i oni to nisu naučili. Ti ljudi će se jako teško snaći u životu. Ti si učio i naučio si i plus toga si išao da radiš u Ameriku i da učiš i van škole i tebe život naučio da se snađeš i zato si ti sada uspešan u tom tvom poslu koji sad radiš. Pa ja verujem da je program mnogo uticao na to u svakom smislu. Znači, da ne idemo sad u dubiozu, ali pre svega, eto, zaradio sam i taj novac bez koga ne bi mogao pokrenuti taj biznis. Stekao sam to samopouzdanje zapravo u Americi i motivaciju, jer ja kad sam video, na primjer, meni je pre odlaska na program 100 evra bila neka cifra u glavi već, a tamo to sam uzimao za jednu smenu i kao, ej, znači, pare mogu da se zarade, nije tako crno. Opet, to je bilo u Americi, ali eto, kad sam već bio tamo, hteo sam da iskoristim to vreme da svoju situaciju u Srbiji popravim. I mislim da je to nekde, da ljudi malo, i koji idu na program, neke stvari ne nameste, oni misle da, mislim, neki momci s kojima sam ja pričao, da u Srbiji ne može da se uspe ni u čemu, pa čak ni u tom malom biznisu koji ja radim, jer su meni svi govorili,
ma ti si lud, ko će to da igra u Srbiji, ko će to da plati, to može u Americi, ne može kod nas. Opet, to je meni proradilo neki ina da pokažem da može. Ove, i generalno, upoznao sam dosta naših ljudi u Americi koji su ostali na crno. Krivo mi je kada vidim da su oni jako dugo tamo, a da nisu napredili neki svoj kvalitet života, čak ni, ove, ni u Americi. Yes. Naravno, ima ih puno uspešnih priča, vi ste intervjuisali jako puno uspešnih ljudi, tako da sve zavisi. Znaš šta, ima uspešnih ljudi, a ima i onih koji se dan danas muče i koji dan danas pokušavaju da naprave papire i dan danas negde su tu da uspeju, ali nikako. Mislim, može da se uspe i u Srbiji. Ja znam jednog dečka koji je došao ovde, završio je fakultet, mogao je da ostane dalje, mogao je da nađe posao i da sredi papire, nije to hteo. Vratio se u Srbiju, osnovao svoju privatnu firmu i sad radi fantastično. Sada radi fenomenalno. Znači, on je došao u Ameriku da se školuje, naučio je, to znanje iskoristio u Srbiji i uspeo je. Znači, ja preporučujem svim ljudima koji su i žive u Srbiji, moraš da se izboriš za sebe. Prošlo je to vreme, ono kad smo mi živjeli za vreme komunizma, pa samo treba završiti školu i dobit ćeš ti posao, državnu službu, platica je mala, nije velika, ali to je bilo neko taborenje i svi su bili podjednako siromašni, a sada koliko si ti sposoban, ti možda u Srbiji napraviš milione samo ako napraviš još neku igricu, recimo, ili tako. Da, da, da. Dobro, nismo došli baš do miliona dinara, možda jesmo, ali nismo dobro. Ali, u principu, meni se javlja dosta mladih ljudi koji su sada u onim godinama kada sam ja razmišljao odlasku na program i oni se plaše, ako odu na program, da će njihov život propasti u smislu da će, da neće završiti fakultet, da će ostati na ulici, tako malo dramatično. Ja svima kažem, ljudi, završite fakultet ako želite, završite fakultet, ali idite usput na program ako vas zanima. Jer po meni bolje da ti završiš fakultet u Srbiji, a da ti ostane da nekoliko desetina hiljada dolara možda, ovaj, s kojim možeš možda i da kupiš stan ili da makar nešto rešiš u životu, plus svo to iskustvo koje si stekao tamo, nego da nisi išao iz tog nekog straha, da ti možda bude malo slabiji prosek ili da studiraš 6 meseci duže. Ja mislim da je učešće na programu vredno tog odricanja, da kažem, od toga, ali ti, eto... Ovaj... Ti vidiš realan svet, kako realan svet izgleda. Da nije sve samo ideš u školu, dođeš kući, mama i tata plaćaju račune i onda tražiš posao neki da ti država obezbedi posao. Nema, moraš se boriš. I ono što je, je bitno u Srbiji je školovanje besplatno. Za one koji su dobri đaci. Ko će privatno, privatno plaća, nije problem. Ko će svega mega, može diplomu da dobije za godinu dana. Ali šta, ima, šta imaš od toga? Nemaš ništa. Nemaš ni znanje. Ja ću reći. Ajde, kaži. Ja sam baš završio Sega Mega, ovaj, ali upravo zato, zato što sam ja, mene fakultet nije zanimao, ja iskreno to kažem. Znači, ja sam na kraju, završio sam osnovne studije na Megatrendu, masterno sam i do novu. Zato što meni je to bila karta do Amerike. Znači, ja nisam mogao ići na neki težak faks koji me ne interesuje, da ne bih polagao ispite, a da onda ostanem bez Amerike. Tako da, ovaj, na kraju, eto, meni je to koristilo na neki način. Ali opet, ja svoju diplomu zaista ne smatram kao da sam ja sam neki stručnjak ili ne znam šta, što dosta ljudi u svojim slučajima smatra. Ove, tako da eto, iskoristio sam svega nego na dobar način. Pa dobro, dobro, ne, ne. Ti si se snašao i ti, ti, ti daješ dobar primer svim mladim ljudima da moraju da se bore za sebe. Da moraju da iskoriste svoj intelekt, svoj, svoje znanje, veze, mislim, ne znam šta, da bi sebe situirali, da bi mogli da žive od svojih para i da, šta znam, što kažeš, ti zasnovao si porodicu, sad će biti tu i deca, ona treba tu decu izvesti na put. Tako da, ti si ostao u Srbiji, ne nameravaš dalje da ideš u svet. Ja sam nakon Work and Travel programa bio još 2 puta u Americi, ali nisam išao na Work and Travel program, već sam, eto, kako interesantan život u stvari. Ja sam 2 puta bio odbijen za vizu, a onda sam 2 puta bio pozvan od strane State Departmenta da učestvujem na, na plaćenim programima za mlade preduzetnike. Znači, ja sam se bio kvalifikovao za to nekim sporednim putem, ovo, mislim, preko toga Escape Rooma i Work and Travel i cijela te priče. Sad glupim da ispam da se ja hvalim, čak su oni mene podelili na neku svoju stranicu tamo kao program highlights, u smislu, zato što sam ja tamo bio, pronašao ženu, biznis i sve ostalo. Da, ali, ovo, ja volim i dalje da odem u Ameriku, ta dva puta su mi jako prijala, jer sam nešto novo naučio i upoznao neke ljude koji se bave tamo biznisom, ali meni to prije ovako više kao i turistički, i poslovno, i avanturistički,
ali nisam planirao da živim u Americi, ali pre svega zato što realno nemam ni opciju, osim ako me ne izvuku na zelenoj lutri. Ne bih sada išao da ostajem, mislim, na crno i sve te priče, ovaj, nema smisla, mislim. Pa nema smisla, pazi, sad je malo kriza zbog ovog COVID-a, tako da nema posla čak i za ljude koji imaju američke papire, znaš, vrlo je teško naći posao, a uglavnom ti poslovi koji su za mlade, turistički, to su uglavnom po ugostiteljskoj industriji, znači hoteli i restorani, a to sad ovde ne radi, to ovde čak i ljudi koji godinama rade u restoranima pa imaju skraćene smene ili jednostavno ne rade uopšte. Tako da vidjet ćemo sada, evo sad je novi predsjednik, da li će da je ta korona da se završi uskoro ili neće, kako će to rešiti, da to ćemo da čekamo. Ne možemo ništa da učinimo po tom pitanju i onda da se nadamo da će, eto, odnos Amerike prema Srbiji i prema tim work and travel studentima iz Srbije biti malo blaži, da će više davati te radne dozvole i da će naši ljudi to poštovati i ne zloupotrebiti. Naši sam 80%, ja mislim da je njih pokušalo da ostane i da završi papir. Od svih tih. Ja sam radio u Majamiju jedno 20 intervjua, svi su došli preko work and travel i svi su ostali. Tako da, ne treba se ljutiti na Ameriku. Pazi, mislim, svaka zemlja treba da štiti sebe i svoje ljude. Ima i tih mladih Amerikanaca, studenta koji su isto tražili taj posao koji ti, ali si ipak došao i ti, i Rumuni, i iz celog sveta su ljudi došli. Znači, da je Amerika otvorena zemlja. I to treba svi da poštuju i da cene. Tako je, ja baš zato kad ste pomenuli Rumuniju, pošto moja žena iz Rumunije, ovde Work and Travel program je još popularniji kod nas, ali ovde mnogo manje taj procenat ostajanja crno. I zato, na primjer, student iz Rumunije jako retko će biti odbijen za vizu, upravo zbog tog overstay rate-a koji je, nažalost, veoma negativno u našem slučaju. Ja sam čak i pravi neku analizu, zanimalo me prosto ovaj, koja je to nacija u Evropi, konkretno za Work and Travel program, najviše prekoračuju vizu, najgore je bila Moldavija, posle Moldavije je bila Srbija. Tako da to je baš onako loša statistika po nas, pogotovo Moldavija važi za najsiromašniju državu u Evropi. Tako da eto, šta da kažem. Ali u principu, mene je vuklo što se tiče Amerike sada, ovaj biznis kojim se ja sada bavim, konkretno sa escape roomovima, ja bih volio da imam escape room u Americi. Ja i moj kolega Nemanja koji vodimo tu našu firmu Pin Escape Rooms, mi smo čak i prodali naše igre nekim Amerikancima, ali oni sada vode njih kao svoje, što je, mislim, super i za nas, ono, dobili smo novac za to, da. Ali eto, volio bih recimo da se oprobam na američkom tržištu sa svojim escape roomom, ono, da ga ja vodim i ostalo, ali opet nije baš jednostavno, uglavnom te biznis vize se dobijaju za veće biznise, da su mnogo više para uložili. Mora više para da se uložiti, sad imaš tu ideju, imaš program, ali ukoliko počneš da praviš malo više para, oni će te primiti, verovatno. Da, to je sad malo duži proces i to, ali dobro, za to vreme ja razvijam posao u Srbiji, radim u Beogradu, radim u Novom Sadu, jako lepo ide i drago mi što se ljudima sviđa, jer ono, to mi je velika motivacija da nastavimo dalje, tako da, eto, mislim, tu sam što se kaže. Možeš malo da objasniš šta je to, ta tvoja igrica, na koji način? Vi niste čuli za escape room možda? Pa ne, nisam, pa ja sam star čovjek, ja sam. Da, okej, okay, nego zato znam da ste iz Los Angelesa, tamo je veoma popularno ovaj vid zabave. U principu, escape room ili soba za bekstvo, to je novi vid zabave koji je već 5-6 godina onako trend, što se kaže. I u principu, ljudi dolaze u prostoriju, u pravu prostoriju, znači nije na kompjuteru, nije virtualno, gde vama neko napravi određenu tematiku. Naprimjer, neko vam je napravio zatvor i vi za 60 minuta treba da pobrinete iz tog zatvora tako što ćete se snaći da pobrinete iz tog zatvora. Znači, tu imate razne mozgalice, puzle, morate da funkcionišete kao tim i faktički ne treba vam nikakvo znanje ili predznanje za ovu igru. Znači, vi dolazite sa vašim prijateljima da se zabavite tih 60 minuta, da malo koristite mozak, da vežbate timski rad i snalažljivost i naravno da se dobro zabavite. I u principu, escape room je mnogo popularniji u Americi nego kod nas u Srbiji. U svakom američkom gradu vi imate jako puno firme koje se time bave. Naravno, u ovim najvećim gradovima je to i najpopularnije. I kod nas u Srbiji ima 10 firme koje to radi. Tako da i kod nas postaje sve više i više popularno. I drago mi je zbog toga. I šta još da kažem, mislim, svako može da igra ovu igru. Znači, nama dolaze od 7 do 77 godina, što se kaže. Mogu da igraju porodice, parovi, prijatelji,
dolaze nam team buildingi bože, raznih firmi, zato što je ovo neki novi vid zabave koji, mogu reći slobodno, ne zaglupljuje. Znači, vi ovdje dolazite da radite nešto produktivno, korisno, niste ono poslali mozak na ispašu, što se kaže, da. Već jako ste aktivni i jako puno ima adrenalina u toku igre, zato što vi dok rešavate te igre, vama timer brojeva 60 minuta. I vi onda sve vreme ste svesni da vam vreme ističe, a da vam je puno ostalo i onda onako, kao u nekom filmu zapravo, vi se snalazite, ali ovaj put ste vi u glavnoj ulozi, ne gledate druge kako to radi. Da. Pa dobro, ja se nadam da će tvoja igrica da zaživi u celom svetu, ne samo u Srbiji i sada u Americi, što se dobije malo para, ali definitivno imaš velike šanse. Hvala. Hvala ti puno za ovaj razgovor, pa da se čujemo opet za neko vreme sa nekim novim informacijama. Ukoliko ljudi imaju pitanja kako da apliciraju za Work and Travel, kako da pokušaju neki svoj biznis u Srbiji. Važi, ako neko bude imao baš neko specifično pitanje za mene, ja ću odgovoriti u komentarima na ovaj video, tako da eto, tu sam. Super, hvala ti puno. Hvala vama, Dragane, sve najbolje. Čujem se.